Petak. Svaki konj, kao i svaki čovek, ima svoj karakter. A zašto se konji inače koriste u terapeutske svrhe, zašto su dobri terapeuti? Zato što su kao ogledala čoveku. Kako se čovek postavi prema konju, tako konj se ponaša. Kazneno popravni zavod Sremska Mitrovica. Sloboda u oku. Dokumentarni film Čuvar slobode. Petak 20:30 RTV 1.